Došli nazad na moj kanal, dobrodošli u novi video. Ove nedelje nemamo vlog, nisam snimala ništa u formi vloga. Prošle nedelje mi je bio rođendan, tako da nekako sam dala sebi malo oduška i pauzu sam napravila. Ali u međuvremenu mi je stiglo svašta nešto što sam poručila za proleće. Tako da ovaj video će definitivno biti haul video. Isprobavat ćemo te nove komade zajedno. Također sam imala ideju da osmislimo neke prolećne outfite, tako da eto, pripremite se za jedan modni video. Pre toga hoću da vam kažem da sam posle slikanja obuće koju ste mogli vidjeti u prethodnom videu sa Kreator prodavnicom, u saradnji sa Kreator prodavnicom, dobila sam od njih 3 para obuće, naravno po mom izboru, i hvala im na tome. Ovo ću ovom priliku da im se zahvalim na tom poklonu i hoću vama da pokažem šta sam izabrala. Uglavnom nešto je iz nove kolekcije, a nešto je iz njihove, da kažemo, stare kolekcije, odnosno još uvijek imate to u prodavnicama, ali da kažemo nešto što nije baš ultra najnovije, ali meni su se te cipele su mi se dopale i nekako nisam htjela da propustim da... Pa onda odmah da pređem na stvar i da vam pokažem. 3 kutije su pored mene. Prva kutijica je ovako manja, ali cipele su prelepe i jedva čekam da vam pokažem. Znate koliko volim da nosim nešto na varijantu onih Mary Jane cipela i da sam letos također kupila crne lakovane Alohas u Trebinju. Ovaj put sam se odlučila za ove bordo. Sad se vidi na svetlo da su bordo, inače vrlo lako izgledaju i kao da su crne, onako tamno bordo cipele lakovane. Ovaj deo ovde mi se posebno sviđa zato što nekako pravi da izgleda ovo kao srce kada se zategne na stopalu. Obuću posle da vidite kako stoje, ali mnogo su lepe i sviđa mi se ova peta. Mislim da je ovo nešto super nosivo i sad u prelaznom periodu i na jesen, tako da je ovo bio moj prvi izbor što se tiče cipelica. Mnogo su lepe, kožne su cijele, kožni džon, koža s polja iznutra, onako baš jedna lepa, elegantna cipela. Iskreno budem iznenađena sam, stvarno imaju svašta lepo od obuće. Nekako svi se mi uhvatimo u nekoliko radnji, kupujemo cipele, ali čekirajte ih definitivno. Ostavit ću linkove za svu obuću koju vidite danas, a ostavit ću vam i link od njihove prodavnice. I sljedeća kutija, uglavnom, ove cipele su iz nove kolekcije i njih smo slikali za novi lookbook, odnosno za novi katalog Kreator obuće, ali meni su se toliko svidjele. Ima 2 varijante, ubacit ću vam da vidite jednu i drugu, odnosno jednu koja nije moja, ali meni su se jako svidjele ove brown čokoladne kao sandalete, baletanke u špic sa otvorenom petom i ovim zlatnim detaljem na vrhu. Mnogo su lepe i baš onako jako su mi delikatne i mnogo lepo stoje na nozi. Su nekako, kako bih rekla, ženstvene, elegantne i jednostavno onako mogu da idu uz različite kombinacije. Mislim da će dobro da stoje i na suknje, na haljine, ali i na pantalone. Tako da je ovo bio moj drugi izbor što se tiče iz nove kolekcije, da kažemo. Ubacit ću vam, imaju ovakvu i bež varijantu i lepe su i one, međutim meni nekako srce me uvijek vuče ka brown, to već znate, vidjeli ste po mojim postovima, po svemu, da nekako sam upala u tu brown mod varijantu, međutim ovih dana sam doduše i u crnom. Nosim, ova ogrlica, mala digresija, znači skačemo sa teme na temu, mala digresija, ogrlica je poklon za moj rođendan moje kume, hvala joj, jedan od poklona, ali ovaj mi je onako baš predivan i presladak, obožavam. Ubacit ću vam link, ovaj nakit koji inače sam i zimus nešto sarađivala sa njima i ona zna koliko mi se dopala ova ogrlica, tako da je ogrlica moja, hvala. I vidite, nosim i crno, mi majica Nine Rajak koju sam nedavno kupila, došla je ona na red, čim je malo toplilo da može da se obuče, obožavam ove na ramenice, tako su mi 80-te, 80s i nekako mi se sada svuda nose na ramenice, ali imamo još treći par obuće i imam jedan par koji sam kupila nedavno, a nisam vam pokazala, a Nin Bing još jedne
sandale, papuče i njih ću vam pokazati i nadam se da ovaj put neću završiti negde na podu kao prethodni put kad sam nosila one sa mašnom, a inače su toliko prelepe i preudobne. Jednostavno morate da vodite računa kako hodate u štiklama. Sad jesu ove patikice, njih sam nosila, moram priznati, tako da ne mogu da ih hvatam baš za džon. Ove patikice inače su sada ultra popularne, ovaj model. Svi znate naravno Miu Miu je original, ali varijacija na temu, jer tako smo u mogućnosti, šalim se, zašto da ne. Iskreno da budem, toliko su trendi ove patike da pravo da vam kažem nisam sigurna da li bih dala toliko veliku svotu novca i kupila Miu Miu, zato što je nešto što je toliko upadljivo i verovatno za jedno pola godine, godinu dana ćete izgledati out of date kad ih nosite, tako da neka varijanta druga može da dobro posluži. Ima ih sada zaista svuda i mogu onako da se nađu u različitim prodavnicama. Kože su s polja i iznutra. Meni se mnogo sviđa ovaj naranđasti detalj, znate koliko volim naranđastu boju, tako da su patike bile moj treći izbor obuće i to je to što se tiče kreator prodavnice i kreator obuće za sada, kažem za sada jer znate koliko volim cipele i znate koliko volim da kupim različite i brendove i modele i sve. Imam cipele od dizajnerskih do ovih nekih da kažemo običnijih brendova, bitno je samo šta vam se sviđa i šta vam je udobno, a potpuno je nebitno kako se zove brend. Tako da nemojte nikako da to bude presudno za vaš izbor obuće. I posljednji par koji hoću da vam pokažem, bez kutije, ali nema veze, Ning Bing, ove ovako mules, odnosno papučice na ovu jako nisku petu, jako nisku, kitten heel, ali meni je to omiljena sada štiklica. Tačno se malo izvisite, a nekako kao da ste se sredili, elegantni ste, a generalno lako je za hodanje. Jako mi se dopadaju i sviđa mi se ovaj moment kako su one isečene zapravo cijela kao neki čamčić na nozi. Mnogo su lepe, mekana je koža, takođe kožni džon koji zna da se kliza. Znači, obratite pažnju kad hodate u ovakvoj obući, prvo vreme dok se taj džon malo ne izgrebe od kamenčića na ulici, može da se desi poletanje, kao meni pre nekoliko nedelja, pre 2 nedelje. Tačnije, uglavnom, ove cipele su takođe stigle umeđu vremenu i želim da podelim sa vama. Imam jedne pantalone koje su mi došle, koje mislim da će biti super onako pogodak da se nose zajedno sa njima i da ih onako malo razbiju i da im daju jedan dodatni šik moment. I to ću vam svakako pokazati malo kasnije. Znači, imam 2 gore komada, 2 jakne. Prvo želim da vam pokažem onu jaknu koju sam vam najavila u prošlom videu i koju nije tada stigla na vreme, ali sada tu, pitanje je Maxim Co, ovako kao šuškava prolećna jakna. Ono što je apsolutni hit ove sezone jeste ova visoka kragna, kao roll kragna na jaknama, znači ovo je nešto što svuda viđate i ovaj kao neki bomber fazon jakne. Meni se sviđa ova varijanta ovako bež jaknice koja je nešto između nekog trenčkota i te da kažemo kao vindjakne sportske jakne. Detalji su naravno uvek ono što mene privuče jeste ovaj kožni detalj na džepu i pozadi takođe ima ovaj kožni detalj na zadnjem delu jakne i onako je mnogo lepo stoji, imate i ovaj detalj ovde, znači stvarno ja obožavam te detalje. Unutra je na kopčanje, imate rajsfešlos i ovako je, nije postavljena, ali je nekako kao premazana nekim, ne mogu kažem voskom, ali nekako deluje kao da ne propušta vetar, tako da je jaknica pun pogodak, oduševljena sam njome, već znam, imam ideja kako ću je nositi i koliko ću je nositi, to definitivno, zato što mi je ovako nešto trebalo i mnogo mi se sviđa ova kragna, mislim da kada je već krenulo ovo toplo vrijeme. Znači, juče je stiglo proleće za sve koje slave, srećan vam dolazak proleća. Tako da, ovo je prvi, da kažemo, gornji deo, odnosno neka jakna koju sam uzela. Drugi komad, da,
je upitan za mene, u smislu znate moju priču o trench mantilima i znate priču koliko se u njima osjećam nekada super, a koliko se nekada osjećam kao Gestapo, ne znam zašto. I ni manje ni više, kad se osjećam kao Gestapo, uzela sam crni Moschino mantil, ovako, pune dužine, to je jedini benefit, mnogo mi se sviđa. Dole, naravno, ovako su mu ove ivice izresane. Nije, da kažemo, totalno klasičan, ovo je njihova jeans linija i ima mnogo detalja na njemu, zato mi se sviđa. Ove rukave možete i da zategnete sa ovim nicnama, pa da napravite onako blago kao puf. Ima razne džepiće po sebi. Znači, izgleda kao neke, da kažemo, farmerke koje ste pretvorili, recimo ovaj džep izgleda kao džep od farmerica, koje kao da ste pretvorili u trench i jako mi se sviđa i sviđa mi se i detalj na leđima, ima ovo klasično na leđima kao svaki trench mantil. U svakom slučaju ja ću vam ubaciti da vidite kako on stoji, kao i sve što ću vam ubacivati da vidite kako stoji, tako da ćete imati potpunu sliku. Ima na zadnjem delu gde vam je šlic, imate još ovih nitni, tako da ne mogu da kažem, ovo je nešto što apsolutno nije onako uobičajen trench mantil, iako recimo svi preporučuju da kupite jedan klasičan komad, ja se u tome osjećam izuzetno, da kažem, staro. Ne mogu da kažem staro, ali nekako, što bi mi rekla, žene tetkasto. Jednostavno, ne ide uz moj personality i uvek se osjećam previše, ne mogu da kažem ni elegantno, nekako tetkasto. Eto, to je taj izraz, tetkasto, i stvarno jako retko kupujem mantile i svaki mantil koji sam kupila, a kupila sam ih popriličan broj, sam na kraju uklonila neko. E sad, što se tiče donjih delova, vi znate da ja jako volim da nosim džins i džinsa nikad dosta. Međutim, dok sam nešto sad krenula da kombinujem stvari i recimo da kombinujem ove oversize blazere, shvatila sam da bukvalno u ormaru nemam ni jedne slim, onako ne prave ženske farmerke. Da imam sve neke varijante baggy farmerica na različite načine, da li su barrel, da li su one dugačke, da li su zvonaste, ali tih, da kažemo, neki slim model, bukvalno nemam ni jedan, onako što bi rekli kršten i normalan. I onda sam našla ove farmerke. Ova mi se jako sviđa boja. Znači, ova boja džinsa je ona klasična boja džinsa. Niti je tamna, nije ni svetla. Svetle ponekad farmerke znaju da mi budu previše da vuku na prolećne. Mid race je u pitanju, znači nije skroz duboki struk, nego je onaj mid race. Ted Baker su u pitanju farmerke. Uzela sam veličinu 29, jer nisam htjela da stoje previše skinny, međutim malo su mi u pojasu veće, tako da ću ih možda odneti kod krojačice na neko prilagođavanje, vidjet ću. Nije ništa strašno, nije nenosivo, možda eventualno za nijansu bi bilo bolje da su malo uže u struku, da sam uzela 28 veličinu, međutim 28 veličina onda je i svuda uža, pa i na butinama i sve, i onda dođemo na onaj neki skinny model koji baš nije moj omiljeni, da kažemo, model farmerica, tako da sam se ja nešto odlučila da uzmem tu jednu veličinu iznad, da bi mogla da ih nosim na taj način kako sam zamislila. Jako lepo stoje, imaju ovako ove lepe džepove koji su onako malo više podignuti, zaista mnogo prave lepu figuru, vidjet ćete ih na meni, kao što rekoh, sve isprobavam. Blago im se sužavaju nogavice, znači nisu, da kažemo, klasičan onaj skinny model, nego su ipak više neki slim fit moment. Ja ću vam ubaciti link za farmerke, ubacit ću vam ih gde možete da ih poručite i gde možete da ih kupite. Definitivno je ovako nešto, ovo je baš bukvalno klasika neka, ali ovo nešto je što vam treba u garderoberu. Na baletanke izgledaju savršeno, na mokasine. Bukvalno mi je trebalo nešto za taj tip obuće, da nije previše baggy, nego onako nekada kada volim da nosim neki oversize sako, prosto te farmerke da budu lepe i ženstvene. Moschina sam uzela uz onaj mantil i još jedne Moschino pantalone, duboki struk u pitanju, da kažemo neki kargo. Ovi džepovi su i dalje nekako aktuelni, međutim, ono što je dobro, one su dole sužene, tako da idu onako na onu malu balon varijantu.
Šta da vam kažem, nisam presekla u svojoj glavi da nosim balloon jeans, ne mogu, ili one, ne balloon jeans, one u stvari balon pantalone, Aladdin pantalone, nekako, možda ću preko leta kupiti neki svilenkasti komad takav, ali sad trenutno što se tiče pantalona, nekako, ovo je neki maksimum koji mogu da idem, one imaju tu formu, da kažem, sužavanja tih nogavica, što je sada jako aktuelno, mana im je jedino što su crne i prikupljaju sve na sebe, takav je materijal, ali je jako mekan i baršunast. Vidjet ćete kako stoje, jako lepo prave figuru, imaju taj neki dobar gore kroj, gde vam onako istaknu struk, lepo stoje, nisu preširoke, a nisu ni uske, i mislim da mogu da se nose zaista na različite outfite i u različitim kombinacijama. Ja bih ih svakako kombinovala ili na neki oversize crni blazer, ali mislim da će idealno da idu uz onaj moj crni Sandro peplum blazer koji obrni okreni od kad sam kupila ne skidam. Jedan mi je od omiljenih komada, imam i neke kraće crne jaknice, može da ide super i na neku tipa kožnu bomber jaknu, opet su te kožne bomber, ali one onako nekako više ne klasičan bomber. Ubacit ću vam sliku da vidite na koje jakne mislim. Te jakne su jako aktuelne. Jako su aktuelne jakne kožne sa naramenicama, da kažemo, i onim vezivanjem. I to može idealno ide na ovu kombinaciju. Recimo neka bež takva jakna, crne pantalone i dole obavezno po meni neke štikle u tom slučaju, zato što to im daje dodatnu tu neku, da kažemo, eleganciju i onda stvarno možete da izgledate baš šik u njima. Mogu da se nose na patike, daleko od toga. Ovo je na kraju krajeva neki, da kažemo, polusportski tip pantalona, ali mislim da kombinovanje sa štiklama im baš onako daje tu neku šik varijantu, tako da kada nosite ovakve komade, uglavnom potrudite se da ih nosite na neku štiklu, malu štiklu, kakvu god, samo da je onako neka štiklica u pitanju. Vidite kako sam ja kombinovala i svakako mi ostavite u komentaru da li vam se sviđaju moji outfiti i sve što sam onako smislila kao sad trenutno kada kupim neki komad, ja obično tako odmah zamislim s čim bi mogla da nosim i to definitivno prvo tako i oblačim, a posle se te kombinacije same od sebe nadograđuju i da budem iskrena i nadodaju i onda ih nosim na još 100 različitih načina. I prelazim odmah na poslednji segment, odnosno na poslednje gornje delove koje sam dokupila, nekoliko bluza i jedan duks. Duks ste videli prošle nedelje na meni, ali tad nisam htela da bacam svetlo na njega. Čekala sam sve drugo da stigne, pa da bi vam lepo pokazala. Znači, prvo je ovaj žuto-beli duks, moja omiljena žuta boja. Definitivno sam shvatila koliko volim žutu boju. U pitanju je brand Beige. Jako volim njihove stvari. Imaju neki onako, da kažemo, umereni boho fazon. Ovo može da se nosi saista na 100 različitih načina. Ja sam nosila na Texas suknju, ubacit ću vam da vidite kako je to izgledalo i nekako mi se, prvo kad sam videla ovaj duks, odmah sam zamislila da ću ga obući na tu maxi Texas suknju i super je izgledao upravo tako. Da, tek sam sad shvatila da mikrofon nisam uključila, svakako pretpostavljam da ste me čuli dovoljno dobro, ali sad će zvuk biti daleko bolji na kraju videa. Ali da ne bih snimala sve iz početka, probat ću u montaži da vam pojačam svakako svoj glas ako je došlo do toga da zvuk možda nije najbolji, vidjet ću kad budem montirala. U svakom slučaju, sledeći komad koji hoću da vam pokažem jeste ova bluza sa, isto je bež u pitanju, ubacit ću da vidite kako stoji. Nju jako mi se svidela ova bluzica, pogotovo mi se svidela boja, ova neka vanila da kažemo, nego moram samo da zategnem ovaj kaiš da biste mogli da vidite pun efekat. Ona je isto neki materijal kao duks i ima ovaj kaišić napred, jako lepo stoji i jako je mekana i nežna i pufnasta i mislim da je super za različite kombinovanja i koliko god da deluje onako, da kažemo, casual, vrlo lepo izgleda i recimo na satenske suknje. To mi je onako jedan od favorita da se nosi.
vidjet ćete kako stoji. Nosila sam je i slikala na farmerke i na ovu Max Mara jaknu. Za kraj najslađe, ali zašto kažem najslađe? Postoji jedan brend koji ja generalno volim godinama, ali nekako volim. Kako bih vam rekla, uvek gledam, uvek mi se jako sviđaju njihove stvari i sviđa mi se njihova estetika, pogotovo u mojoj boho eri, to mi je bilo onako želja da kupim njih nešto od tog brenda. Međutim, obrni okreni nekako se uvek nikad nije namestilo da sam kupila i uvek je bila neka varijanta da zapravo nikako da odem i da nešto kupim u njihovoj prodavnici, niti da poručim. U pitanju je Sezan. Ja mislim da je to sve ista grupacija kao Maž Sandro i Sezan je isto iz te grupe, iste je u stvari zapravo kompanija u pitanju. Francuski brend u pitanju i oni onako imaju dosta taj neki boho moment, mnogo više nego Sandro i Maž, oni zapravo nisu boho, oni su onako klasični, a Sezan je dosta nežniji i sve imaju, kako bih rekla, nekako pufnastije, sa karnerićima i to. Ja nisam veliki fan cvetnih dezena, bar ne više. Ranije sam zaista mnogo nosila cvetne dezene, ali nešto u posljednje vreme se u tome ne osjećam dobro, ali volim malo taj ženstveni moment. I recimo, uzela sam 2 košulje, ova bela, ovako, sa ovim detaljima napred. Ne znam da li možete da vidite. Ima ovako ove karneriće skroz napred i sva je u prelepim detaljima. Znači, dugmići su ovako sedefasti, cijela je od čipke, od pamuka je, pamuk je u pitanju. Cijela je onako delikatna. Prosto je mnogo, mnogo lep ovaj pattern ove čipke. Pogledajte koliko lepo izgleda. I nekako mi je ovo vanvremenski komad, moram priznati, jer ovakvi komadi nekako uvek izgledaju lepo i nikad zaista ne izlaze iz mode. Ovo je nešto što ćete onako kombinovati uz različite odevne kombinacije i uvek će lepo izgledati i uvek ćete se osjećati u tome nekako ženstveno, nežno i, kako bih rekla, nešto što zaista mislim da se iz sezonu u sezonu može da se nosi i kvalitet je ono što je presudilo. Pogledajte, i ovi rukavi su ovako s ovim završetkom. Zaista sve, onako, svaki detalj je fantastičan. Mnogo bolje se čak i vidi kada vam stigne ta stvar. Recimo, ja jako volim i unutra kako su urađeni ovaj porubi, paspul, da se ne vide oni klasični porubi. Znači, cijele, baš onako pažljivo su izrađene njihovi komadi, odevni predmeti i zaista vrede, svaku paru vrede. I moram priznati da čak i nisu toliko skupi koliko jako lepo i kvalitetno izrađuju garderobu. Tako da je ova košulja bila jedan od mojih favorita i izbor da, kažem, da počnem moje druženje sa Sezan brendom. Godinama ja njih nekako merkam i jako mi je žao što ranije nisam kupovala nešto više. Još jedan komad slične varijante jeste ova crna bluza. Ova bluza je iz jednog dela, znači nije na kopčanje napred, nego je ovako kao ima kraće rukave, također ima ove prelepe završetke, isto ima ove ukrasne dugmiće. Onako je malo gotik, podsjeća na malo je gotik fazon, da rekla bih, ali jako, jako lepo stoji i iskrena da budem, jako mi se svidela i nekako je nosiva. Može da se stvarno nosi na 100 načina, sa džinsom, sa suknjama. Ovo su neka dva, da kažemo, kao klasične, crna i bela, nemaju nikakve preterane dezene, samo je ta delikatna čipka od koje su napravljeni. Drage moje, videli ste sve outfite, videli ste kako šta stoji i kako izgledaju ovi komadi kada se obuku. Nadam se da vam se sviđa. Nadam se da sam uspela da vas malo inspirišem ako vam nešto fali za proleće, šta da dokupite i da vam ako malo ubacim neke možda temu za razmišljanje šta biste mogli da dokupite za proleće. Ja uvek volim da osvežim sezonski svoj garderobar, to već zatim. Ali do sljedećeg videa vas ljubim i pozdravljam i uživajte u proleću koje je konačno stiglo. Ćao!